Upotrebit ćemo mikrobit uređaje da napravimo model pametne garaže. Na ulicama je sve više vozila i ljudi često izgube mnogo vremena tražeći slobodno mesto za parking. Naša ideja je da se parking prostor na neki način ogradi ili da se napravi podzemna garaža koja bi imala jasno istaknut broj slobodnih mesta kako vozači ne bi gubili vreme ukoliko u tom delu ne mogu da se parkiraju. Za ovaj projekat potrebna su nam 3 mikrobit uređaja, karton, šperploča ili neki drugi materijal za izradu makete garaže. A ukoliko želite da postavite rampu na ulazu kao što smo mi uradili, servomotor i odgovarajući provodnici. Prvi mikrobit postavit ćemo na ulaz garaže, drugi na izlaz, a treći, koji ćemo nazvati glavni, služit će za prikaz broja slobodnih mesta. Da krenemo od programa za prvi mikrobit. Šta on treba da radi? Kada želi da vozilo uđe u garažu, vozač treba da pritisne taster A. Na mikrobitu će se ispisati poruka dobrodošlice, a ujedno se i glavnom mikrobitu šalje informacija da je vozilo ušlo u garažu, kako bi smanjio broj slobodnih mesta koji prikazuje. Pogledajmo program. Kada se pritisne taster A, na ekranu će se ispisati poruka dobrodošli. A glavnom mikrobitu biće preko radija prosleđena poruka ulaz. Naravno, umesto ulaz može se poslati bilo koja druga poruka. Važno je samo da primalac zna šta treba da uradi kada je primi. Drugi mikrobit, koji se nalazi na izlazu iz garaže, poslaće glavnom mikrobitu informaciju da je vozilo izašlo i poželeti srećan put vozačima koji odlaze. Program koji ovo omogućava sličan je prethodnom. Kada se pritisne taster A, glavnom mikrobitu biće ovoga puta prosleđena poruka izlaz, a na ekranu mikrobita ispisat će se poruka srećan put. Pogledajmo sada program koji treba upisati u glavni mikrobit. Kapacitet naše garaže je 6 vozila. Ako u garaži ima slobodnih mesta, na ekranu će biti ispisan njihov broj. Inače će biti ispisana poruka puna garaža. Ako glavni mikrobit primi poruku ulaz, smanjit će se broj slobodnih mesta za 1. A ako primi poruku izlaz, povećat će broj slobodnih mesta takođe za 1. Uslovi veći od 0 i manje od kapaciteta koje smo postavili ne dozvoljavaju da broj slobodnih mesta u garaži dobije vrednost manju od 0, odnosno veću od kapaciteta garaže, u našem slučaju broja 6. Pokušajmo sada da uključimo i rampu u priču. U jednom od primjera objasnili smo kako možemo da upravljamo rampom povezanom na servomotor. Povežite servomotor na pin 0. Ubacit ćemo deo koda za upravljanje u naš program. Dozvolit ćemo podizanje rampe samo ako ima slobodnih mesta u garaži. Evo i još jednog zadatka. Naše rešenje ima jednu manu. Ako je garaža puna, to će biti registrovano na glavnom mikrobitu. Rampa se neće podići, ali će poruka dobrodošlice ipak biti prikazana na ulazu. Pokušajte da izmenite logiku upravljanja tako da, u tom slučaju, i na ulaznom mikrobitu vozač dobije obaveštenje da nema slobodnih mesta za parkiranje.